Miloš Dišković nije običan turista. 10 ličnih i impresivnih dana u dva indijska grada koje je doživeo, između ostalog i kroz objektiv fotoaparata, želeo je da podeli sa publikom. Bilo je jako interesantno zabeležiti njihov svakodnevni, prosto neku svakodnevnu rutinu koju oni imaju i naravno da je puno raznih boja, raznih običaja koje oni tamo imaju i prosto je sve to bilo jako primamljivo za mene kao fotografa kroz objekte. Indija je mistična zemlja koja nikog ne ostavlja ravnodušnim, pa ni Miloša koji je i pored tolike udaljenosti od nas zapazio i opšte karakteristike različitih kultura. Definitivno neka kultura kod njih. Dakle, bez obzira koliko smo mi daleko u odnosu na njih, ima tu dosta nekih sličnih stvari koje mi jednostavno na neki način isto razmišljamo ili nalazimo način da prebrodimo u svakodnevnom životu. Postavku čini 120 fotografija različitog formata koje su sinoć razgledale brojne kolege i prijatelji. Neverovatno je kako neko za 3 nedelje, koliko je bio tamo, uspe da napravi kompletnu izložbu. I drago mi je što se na svim njegovim fotografijama vidi da je to on. Prepozna se njegov stil. Za nas koji nismo putovali u Indiju, imali prilike da uopšte odemo na azijski kontinent, interesantno je vidjeti ove boje koje prevlađaju na fotografijama, šare, motive na ulicama, ukrase koje oni koriste, pa čak i ukrase njihovih hramova. On je svojim slikama obeležio neke delove prave Indije i baš sam oduševljen njegovim slikama. Izložba Putujući čovjek može se razgledati u galeriji Zaječarskog muzeja do narednog utorka 17. jula.